Hvala. Pre nego što odgovorim na vaše pitanje, poštovani poslaniče, samo da ne ostanemo dužni. 2000. godine srpska država je na Kosovo i Metohiji mogla skoro sve. Nije imala vojsku, sve ostalo imala. 2004. godine, 17. marta, čitav svet je očekivao našu reakciju kada je počelo martovsko nasilje. Imali smo pune kasarne, obavezno služenje vojnog roka. Imali smo tenkove koji su bili jedno 16 godina mlađi nego što su danas. Imali smo državu u punom kapacitetu i na prostoru Kosova i Metohije, ali nismo imali nikoga ko bi smeo bilo šta da uradi ili bilo šta da kaže, a čitav svet je očekivao reakciju srpske države. Onda je došla 2008. godina, mi u međuvremenu naravno ništa nismo radili, puštali smo da nam se polako kapacitet državnosti gubi, da se sve to smanjuje, da to polako nestaje. 2008. godine, kada su Šiptari proglasili nezavisnost i priznalo ih 80-ak zemalja, uključujući neke od najmoćnijih na svetu, svi su očekivali srpsku reakciju, svi su očekivali šta će biti sa severom Kosova i Metohije, svi su očekivali šta će uraditi srpska država, naš predsednik pobegao u Rumuniju, premijer, pa bio je tu nešto, valjda nešto radio, srpska vojska spustila glavu, ćutala, čekala da joj neko nešto kaže, niko je ništa nije rekao, ostala u kasarnama, niko ništa nije mrdnuo i onda su shvatili da mogu da rade sa nama šta god hoće. 2012. godine mi više nismo mogli skoro ništa, jer više nije bilo ničega. Bilo je upada na prostor severa Kosova i Metohije i pre toga, bilo je sukoba, bilo je barikada, bilo je kejfora, odvodio se ko je hteo i šta je hteo, pa se ljudi skupe, pa se bore, više manje kao što i danas, ali danas bar u saglasju sa svojom državom, a ne u svađi sa svojom državom. Protok vremena na prostoru Kosova i Metohije nije radio za nas, već protiv nas. I to jako protiv nas. Mi smo imali nekoliko istorijskih momenata kada smo mogli da reagujemo državom pa i vojskom. I nismo. Svaki dan posle toga je bio sve teži za državu ili bilo koju drugu odluku. Znate, vi sad imate kada krenu specijalne jedinice ROSU-a, skupi se narod, ali izađe i Vojska Srbije na administrativnu liniju. Pa jasno pokaže šta će se desiti, pa se vrate, pa stanu. Pa ne bude kao što su navikli da bude. 2012. i 2020. nisu isto, kao što 2012. i 2000. nisu uopšte isto. Pad i moć srpske države od 2000. do 2012. je zastrašujući. To što smo se mi pravili da nije tako, da okrenemo glavu, pravimo se da ne znamo da to tamo postoji, pravimo se da nismo primetili, recimo, da nam se prekida promet povremeno, što nismo primetili da nam izlaze na administrativnu liniju, pravimo se da to ništa nije tako, a sve je tako. Mi smo od 2012. rekli, ajde da prihvatimo šta je tako, da vidimo realnost i da se borimo protiv nje. I da radimo šta možemo da radimo, najbolje što možemo da radimo. I opet vam ponavljam, pa nas su terali da idemo za pregovarački sto. Sad Šiptari beže od pregovaranja, neće da pregovaraju. Beže glavom bez obzira. Zato što znaju da su sve dalje od svoje nezavisnosti. Zato što znaju, pa kad je tako, što ne uzmu to što smo im dali. Evo kažete, dali, ajde nek uzmu. Pa ajde, gde je to? Pa što? Znači, što Kurti ne uzme to? Što nas ceo svet onda pritiska kad smo sve dali? Šta ćemo im? Završite, pa znači nismo dali. E, vidite to što pokazujete, znači nismo dali. Znači tu smo, vratili smo mi dosta. Odjedan put se Srbi više nisu pod stolom, nego za stolom. Moraš pričaš sa njima i moraš da priznaješ njihovu državu i da vodiš računa i o njihovim interesima. 2012. godine, dame i gospodo narodni poslanici, drugarici i drugovi, kada smo ušli u Brisel, kada smo došli da pregovaramo, tada se nama dolazili sa papirima u kojima su samo rekli ovo ima da završite. Mi to nismo hteli da radimo, ali tako se razgovaralo sa nama. Sad se priznaje da imamo i svoje interese, pa se borimo žestoko oko njih. Pa se žestoko borimo oko njih i na svakom mestu i svaki dan. Dakle, moramo razumeti i vreme i kontekst i šta se kad dešava i šta je moguće, šta nije moguće. Pa čekajte, pa mi smo do 2000, posle 2000, mi smo imali Ruse na aerodromu. Mi smo imali ruski padobranski bataljon, smo imali u Prištini. I niko to nije iskoristio. Niko ništa nije uradio po tom pitanju. Niko nije pokušao da nešto napravi tome. Ne, nego smo na kraju izbacili UMNIK, a uveli EULEX. Srpskim potpisom. Potpisom Vuka Jeremića i Borisa Tadića. To smo mi uradili, pa nije EULEX i UMNIK mogli da se zamene praktično što se ovlašćenja tiče da nije bilo Srba. Pa to smo mi uradili, mi smo na to došli. Mi nismo došli na to da imamo moćni UMNIK u Kosovskoj Mitrovici, nego smo imali jednu kancelarijicu, predstavništvo u Severnoj Mitrovici, malo veće u Južnoj Mitrovici, jedan divan čovek, Indus, jedan, ali nije smeo da pređe, ma ne sme, on
kad ostane nasamo sa vama, on kaže, ja sve razumem, vi ste sve u pravu, ovo je kršenje rezolucije, ali šta ja tu mogu? Mi smo na to došli. Umesto UMNIK-a koji je bio prvi transponder, kako oni kažu, do toga da je KFOR treći, a UMNIK se ni ne pominje. Sad je EULEX, prvo kosovska policija, pa ide na drugo mesto EULEX. Mi smo u to došli. Sve već pripremljeno za nas. I bilo je pripremljeno samo da potpišemo, spustimo glavu i odosmo. Odbili, i kao što vidite, još uvek odbijamo i čvrsto ćemo se držati toga. Što se tiče vašeg pitanja, poštovani poslaniče, mnogo smo, pa trudili smo se, naravno, ništa u vojsci nije od danas, ništa nije samo od juče, sve je to produkt rada onih koji su bili na ovom mestu pre mene, ali evo, mi smo u potpunosti rekonstruisali objekat vojne gimnazije, koji je zaista naš internat je sada za svaku pohvalu. Rekonstruisali smo sportski centar u Vojnoj akademiji, otvorili najmoderniju streljanu i filmsku streljanu i pištoljsku streljanu. Značajno smo povećali kvalitet života same dece na akademiji, od toga da smo povećali njihove nadoknade, obezbedili im nove uniforme, renovirali nekoliko kabineta za učenje, opremili ih najmodernijim nastavnim sredstvima, poboljšali kvalitet ishrane, od kalorijske vrednosti do ukusa. Do toga da smo obezbedili deci, recimo, da im se plaćaju karte za autobuski prevoz, da smo im uveli, deca su osigurana, verovali li ne, to godinama unazad nije rađeno. Dakle, i to smo uradili. Puno stvari se uradilo upravo za kvalitet obrazovanja i naravno posebno smo vodili računa da što je moguće više oplemenimo sam nastavni proces. Značajno smo ga uvojničili. Na Vojnoj akademiji se više neće školovati menadžeri odbrane. Od marta meseca školuju se oficiri. I samim tim i nastavni plan i program za školovanje na Vojnoj akademiji, Vojnoj gimnaziji je više uvojničen, sa mnogo više vojničkih predmeta. Znate, mi smo imali primere da recimo na komandno-štabnom usavršavanju nemate ni jedan jedini čas vojne taktike ni vojne istorije. Mislim, možete zamisliti to. Školujete buduće komandante, školujete buduće visoke oficire koji ne uče taktiku i ne uče vojnu istoriju. I to smo imali. Imali smo čak slučajeve da recimo u četvrtoj godini Vojne akademije časovi borenja nula. Sad zamislite oficira koji ne vežba ni jednu borilačku veštinu, a znamo šta su oficiri, znamo kakvi su to ljudi. Dakle, imali smo jedan proces razvojničavanja vojske i tom procesu je došao kraj. Kažem, to se radi već zadnjih nekoliko godina, mi vraćamo vojsku u naš obrazovni sistem. Svako ko veže svoju sudbinu za vojsku, zna da postoji sistem koji će brinuti o njemu. Zna da postoji sistem u kome će biti čuvan i u kome će biti zaštićen. Mi smo vrata naše vojne akademije, vrata naše vojne gimnazije otvorili za predavače sa iskustvom. Ne samo za one koji imaju doktorsku titulu, već za one koji imaju ratna i životna iskustva koja vredi preneti našim budućim oficirima, koji znaju kako su komandovali armijama, kako su komandovali korpusima, kako su komandovali divizijama i brigadama i koji to prenose sada našoj deci. A mi smo, znate, do 2012. godine, dok Aleksandar Vučić nije postao ministar odbrane, tim ljudima bilo zabranjeno da se pojave, kakva akademija, da pričaš o tome kako si se borio protiv NATO agresije, to je bilo strogo zabranjeno, a ne da predaju deci, još da govore svoje iskustva. A danas, znate, mnoge armije sveta traže njihova iskustva i traže da takve predavače šaljemo po svetu kako bismo preneli kako smo se borili te 1999. godine. Dakle, kao što vidite, zaista se trudimo da obrazovni sistem da značajno unapredimo, jer ono što naučimo oficira na akademiji, tako će nam vratiti posle kada bude bio trupi. Hvala. Zahvaljujem. Imate još neko pitanje? Ministar obrazovanja, on je najaktualniji danas. Pa, s obzirom da sam najviše s vama ovdje red, je li tako? Šalim se. Vrlo važna tema i danas je bio jedan događaj u hotelu Metropol gde smo imali jednu dobru radionicu sa četiri zemlje koje već godinama imaju iskustva državne mature. Znači Češka, Slovačka, Slovenija, Hrvatska, znači to su države koje već ovo rade 12 do 15 godina. To je prekretnica u sistemu obrazovanja, odnosno njegovom kvalitetu. Uvođenjem državne mature gubite dupli program završavanja srednje škole putem nekakve labave mature i nekakvih prijemnih ispita. Znači, gubi se i potreba da to roditelji dodatno plaćaju, ali se ono što je najvažnije osigurava kvalitet u preduniverzitetskom delu. Znači, velika matura je eksterna ocena. I sve postaje drugačije. Znači je potpuno drugačije.
Nema lažnih odličnih, nema lažnih vrlo dobrih, nema lažnih vukovaca i sve ono što je bilo kvazi ili lažno u bilo kom delu sistema postaje objektivno. Time se vidi rad ustanove, time se rad vidi svakog pojedinog nastavnika. Time se ne ulepšava život time što će se nekakav uspeh formulisati i mi imamo na međunarodnom svetskom testiranju već godinama, decenija, ponavlja se, nigde nismo tu ni napredovali ni nazadovali, da trećina sistema ne valja. Trećina sistema ne valja zato što ulepšavamo sebi stvarnost već podugo, na jedan pogrešan način i protiv svake pedagogije. A to je ono što je nekad bilo ponavljanje, popravni, dovoljan ili dobar. Sad nemate ni dovoljne, ni dobre, niti ko ponavlja. Svi su ili vrlo dobri 3,50, pa guramo dalje. Međutim, to će sve da dovede u apsolutni red. Znači, u apsolutni red i time vi imate da je distribucija pravednosti, jednakosti i kvaliteta u potpunosti primerena. To je velik posao. Znači, od početka mog mandata smo otvorili i tu IPU 14 i započeli posao i radit ćemo još, znači, skoro 2 godine. To je 4,5 godine do 5 pripreme za veliku državnu maturu. Trebalo je dobiti ta sredstva evropska, trebalo je umrežiti i saradnju srednjeg i visokog obrazovanja, a imali smo loše iskustva u mnogo čemu male mature. I najveći problem nije bio da će neko da ukrade test i da ga pojavi na ulici ili da se to ponovi, kao što je to uvek bivalo, jer je to bila javna nabavka i nesigurna priča. Mnogo veći problem je bio pregled testova. Znači, u prve 2 godine, 16. 17. 18. je mukom živom silom odbranjeno da se u nekim regijama ne poklanja deci prilikom pregledanja bolji rezultat. To su radili odrasli. Ne bih rekao koliko je koruptivno, koliko je želja da napravim dete uspešnijim i tako dalje. Čitavi regioni. Mi smo imali 5 školskih uprava da su smenili rukovodioce. Da smo inspekcijom tamo dežurali i gle čuda, u tim regijama sada je postignuće na maloj maturi najlošije. Sistem je sebe proverio i u slučaju krađe testa prošle godine, gde je odgovornost svakako na svim drugima i ne prihvatam na ministarstvu, jer smo mi u jednom danu za prepodne proveli 2000 ustanova, gde nigde nije ni procurelo ni otvorilo. Zahvaljujući Ani, nešto je ovde, premijerki, mi ćemo uraditi i poboljšanje male mature. Znači, upravo radimo na tome zajednički da Zavod za kvalitet obrazovanja i vaspitanja dobije i već je tu stigla još ta jedna dodatna štamparska mašina, oni su imali jednu manju, koja može da zadovolji potrebe štampanja. To se sve dešava sad u našim prostorijama, u Fabrisovoj ulici, gde je sedište Zavoda. Tamo trenutno radi projekat za veliku maturu i tamo su i čiste sobe, odnosno bezbedne sobe za čuvanje svega toga. Obezbeđivanjem 17 skenera, mislim da će biti 19 isto, imamo sistem koji će moći da se mnogo lakše obavi. Znači, imat ćemo da je svaki test koji je završen, skeniran u toj lokalnoj školskoj samoupravi i poslat u skening centar opet u Fabrisovoj. Tako da je puna kontrola kretanja testova. Pregledanje, znači, tu smo napredovali i tu je softver uradio naš Fakultet organizacijskih nauka. I to je još uvek u jednoj eksperimentalnoj fazi, ali evo, svaki dan imamo sastanke. Svaki dan imamo i sa fonom, i sa ljudima, i sa timovima, i to ide vrlo ozbiljno. U sledećoj fazi pripremamo se i za digitalno izvođenje samog procesa završnog ispita, da li je kraj osnovnog ili kraj srednjeg obrazovanja. Ove godine na linijama Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, kao i IT saveta, ima preko 860 miliona dinara, koje su namenjeni za obnavljanje i kupovinu novih računara. Kako zbog uvođenja predmeta digitalni svet, to jest informatika za mlađe razrede kao obavezan predmet, tako i zbog povećanja broja i u starim razredima osnovne škole, ali i u srednjim školama. Znači, mi ćemo imati negde blizu 50.000 kvalitetnih računara, kažem kvalitetnih, jer idemo i zanavljanje onoga što je već prošao rok i što je nekvalitetno. Već one naredne godine, ako ponovimo ovu priču u budžetu, a planirano je, mi imamo preko 70.000 računara i možemo da radimo i sam proces, znači bez štampanja testova. Tako da, uključeno i Kosovo i Metohija, znači apsolutno kao deo sistema i mislim da je tamo prosveta i zdravstvo jedino što najbolje funkcioniše kao da je država Srbija. I to ljudi znaju i to tamo osjećaju. Šta je jako važno? Težina zadataka.
Znači, mala matura je u osnovi solidno postavljena. Objektivnost ocjenjivanja u školama je apsolutno nešto što svi sumljaju, zato i postoji. Planira se da odnos bude negde 50-50, da se uvaži ono prethodno učenje, ali radi se jedan potpuno novi, savremeni model koji sve ovo prati, a to je uz dizajniranje i drugačiju ulogu Zavoda za kvalitet vaspitanja i obrazovanja, gde se formiraju jedinice za nacionalno testiranje. Znači, običaj je da u Evropi se na 3 godine radi procena, znači, usvojenog gradiva, posebno kad su novi kurikulumi, to je uvođenje novih alata, instrumenata i mentora, tutora i mnogih drugih modela. I to ćemo sve da radimo. Ali imamo i priliku da mi to radimo, pošto naš sistem nulti razred, ona je posebna pripremi i 8 godina, to radimo i češće na 2 godine, tako da postoji i prognoza uspeha i ostvarenje te prognoze od strane nastavnika, što njega kategoriše kasnije za platu kroz takozvane platne razrede. Tako da postoji ta lična motivacija. Moram da kažem da će biti obuhvaćeni svi učenici i u samom pilotu koji se sad priprema, znači za veliku maturu će biti obuhvaćeni i srednje stručna i umetnička i opšta matura gimnazijska. Ako pravimo analizu šta je to na PIZI bilo loše, imamo tačno regione gde znamo da nam je bilo loše, da je tradicionalno loše, da je strukturno loše. Završen je prvi ciklis eksternog vrednovanja od strane Zavoda za kvalitet i više od 30% ne zadovolja standarde kad bi išli strožije, preko 40%. Ali, takođe ovo ulepšavanje stvarnosti, jer vi imate da učenik ili učenica koji ne žele ozbiljno da se dalje školuju, idu bez primarnog na trogodišnje zvanje i, govorimo o klasičnom modelu, odlaze na tržište rada vrlo nezainteresovani. Ustanove nemaju naviku da ih opominju, da ih uče i da vide da opšte obrazovni nivo im je na nekom lošem postignuću. Znači, niti je pravdanje izostanaka tu čestito, znači to bi moglo da se prekine školovanje. Ali, niti je nastavnik od te škole motivisan da radi bolje, jer kao ima loše kandidate. Uvođenje platnog razreda svakako će biti motivisan. Ali, ako imamo dualno to isto, dualno je lek za ove stvari. Kod dualnog imate da kandidat dobija sigurnost posla kod kompanije i zainteresan je da tamo se na praksi pokaže što je bolje. I taj papir mu je dobar. Bez papira za opšte obrazovanje, gde te kompetencije koje mora da ponese i da ne bruka i sebe i zemlju, su takođe važne. Bez njega ne može da dobije glavni papir da je sposoban, taj gubi priliku za rad. Tako da svi isti profili koji su kroz dualno su daleko ozbiljniji i daleko više motivisan učenik. Kroz motivaciju nastavnika postižemo taj željeni efekat i tu ćemo najviše da radimo do nekih novih modela testiranja svega. Univerziteti su prihvatili, i to je neki standard, da kod velike državne mature budu 3 predmeta, uslov da je završetak školovanja takav da ne važi samo završna 4 razreda, nego i matura. Znači, bez toga ne možete završiti srednje obrazovanje. Znači, osim maternih stranih jezika i matematike, to je minimum. Svaki ozbiljan fakultet može da traži dodatno. Plafon je do 6 predmeta. Reforma gimnazije to prati sa 9 izbornih programa koji pomažu da se stiču nove kompetencije. Tu u obzir dolaze mnogi predmeti koji propisuju sami fakulteti. Sastavljanje testova, kao i pregledanje, rade zajedno komisije srednjeg i visokog. Tako da jedan elektrotehnički fakultet, medicinski, nabremo dalje, mogu da stave svaku priču na nivo koji mogu da postavim kandidati koji tamo žele da odu. Stoš, sve strašno uozbiljuje proceduru učenja i postignuća i sve se radi kroz elektronski sistem, tako da su mogućnosti bilo koje manipulacije i računanje na bilo kakvu protekciju skoro nemogući. I mi imamo još 2 godine da to debelo istreniramo, da uradimo sve pilote koji su potrebni i da se građani i roditelji i deca na to naviknu. Biće kukanja sigurno po običaju, ali će svi biti istoj poziciji. Svi su sa neke perspektive da smo uspešni, znati da se spuštamo stepenik 2, ali to je samo prva faza. U sledećim fazama učenje, rad, nastava, sve drugo čemu radimo, promene kurikulima, načine prenošenja znanja i svi drugi instrumenti koji čine reformu i koji se ugrađuju u novu strategiju obrazovanja i nauke čine jedinstvenu celinu. I lično moram da kažem da je državna matura, znači glavna poluga i uporna tačka cele reforme. Hvala. Hvala, izvolite. Pitanje. Imao bih pitanje za premijerku. Pre nepune 3 godine dobili ste
poverenje predsednika Aleksandra Vučića, to jest mandat da sastavite vladu Republike Srbije i dobili ste poverenje ove skupštine da je predvodite kada smo izabrali vas za premijera i ovaj sastav vlade. Za otprilike dva meseca će biti održani parlamentarni i pokrajinski i lokalni izbori i kada se sada okrenete iza sebe, koji su to rezultati vlade Srbije na koje ste najviše ponosni i da li postoji nešto što ste toliko želeli da učinite, a niste stigli tokom ovog mandata? Hvala. Dosta teško pitanje. Mnogo stvari smo uradili, zaista, bez ikakve lažne skromnosti. Radili smo mnogo i čini mi se da smo postigli mnogo. Pre svega u oblasti digitalizacije, koju sam ja rekla da je jedan od ključnih prioriteta vlade koju predvodim i da će jedan od ključnih izazova biti ta transformacija našeg društva i naše privrede ka društvu i privredi čiji je razvoj dalje zasnovan na inovacijama, na znanju, na dodatnoj vrednosti, što će nam dati dodatnu konkurentnost i omogućiti da mnogo brže rastu prosečne plate u Srbiji. I sad da probam da ne dužim, mogu da kažem da evo danas sam sa zadovoljstvom bila u poseti Novom Sadu, gost u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine, gde smo uveli sistem elektronski parlament, dakle, od prethodne sednice Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, u potpunosti se sednice Skupštine vode elektronski, što je bio kompleksan projekat i zaista je veliki uspeh. Pored toga, čini mi se da smo možda najviše u tom smislu radili u prosveti i ministar Šarčević zna sa tim što smo mi tek 2017. godine uvezali sve škole u Srbiji na internet u okviru Akademske mreže Srbije, dakle, tek smo tada krenuli u tu modernizaciju obrazovanja, što smo 2019. godine krenuli da uvezujemo škole na brzi bežični internet, prvo 500 škola i 10.000 digitalnih učionica, sada od 1. septembra ove godine još 500 škola i još 10.000 digitalnih učionica i plan je da do 2021. odnosno 1. septembra 2021. godine sve to završimo. I time Srbija zaista ima jednu obrazovnu infrastrukturu za svako dalje unapređenje i modernizaciju obrazovanja. Pa time što smo 2017. uveli programiranje i kodiranje kao obavezan predmet od 5. razreda osnovne škole, po čemu je Srbija danas jedan od lidera u Evropi, do toga da je, zahvaljujući svemu tome, sledeće godine je prva generacija dece koje završavaju osnovnu školu sa znanjem programiranja i kodiranja. Do toga da imamo danas 1000 srednjoškolaca koji idu u specijalizovano IT odeljenje i da su oni iz generacije u generaciju samo sve jači i sve bolje prolazi i na prijemnim ispitima i na testiranju. Pa onda da smo mnogo uložili i sistemski promenili stvari u nauci, osnovali od 1. januara 2019. godine Fond za nauku, duplirali ove godine budžet Fonda za nauku, planiramo verovatno da ga dupliramo i sledeće godine, raspisali prvi konkurs i u naredne dve nedelje dajemo finansiranje na prvi poziv programa za finansiranje mladih istraživača. Dakle, prvi put mladi istraživači dobili su priliku da formiraju svoje timove, da vode svoje projekte, usvojili strategiju razvoja veštačke inteligencije, raspisali poziv za finansiranje projekata veštačke inteligencije, do sada dobili 70 projekata, krenuli da radimo sa našim mladim, talentovanim ljudima iz dijaspore, osnovali tačku povratka. Za sada već imamo 60 projekata koji se finansiraju preko Fonda za nauku za povezivanje dijaspore, naših naučnika u dijaspori i naših naučnika ovde u Srbiji. Dakle, sve te stvari su duplirali Fond za inovacionu delatnost. Dakle, to su sve stvari koje smo radili u obrazovanju, nauci, u modernizaciji da damo osnovu za dalji rast. Onda svakako u privredi, pa šta da vam kažem, sama činjenica da je prosečna plata prešla 500 evra i da smo mi završili 2019. godinu sa
prosečnom platom od 510 evra, a tu se i dalje ne, dakle, tek će rasti zato što se tek, tu se i ne računaju povećanje minimalne cene rada, to što ćemo od 1. marta veliki broj paušalaca koji su bili u sektoru usluga prebaciti, zahvaljujući podsticajima koje smo dali u uređenom sistemu, u normalne tokove zapošljavanja, da je bruto društveni proizvod, da je rast u poslednjih dve godine iznad 4%, 2018. 4,4%, 2019. 4,2%, planiran za ovu godinu 4,0%, a ja danas mogu da vam kažem i sutra će to biti objavljeno, da je rast u januaru ove godine 6,5%. Dakle, nastavljamo jak rast, oporavak industrije i zaista, ja ću već sledeće nedelje imati novi sastanak saveta za BDP, da nastavimo da guramo onako najjače što možemo. Do nezaposlenosti koja je 2012. bila preko 25%, nezaposlenost mladih preko 51%, danas imamo nezaposlenost od 9,5%, verovatno ćemo četvrti kvartal, koji uvek i najgori po nezaposlenosti, završiti sa 9,7%, dakle ispod smo 10% i to je neverovatan uspeh. Do toga da smo u poslednje tri godine dva puta proglašeni za svetskog lidera u stranim direktnim investicijama, da nam strane direktne investicije svake godine rastu, da su 2019. da smo završili 3,8 milijardi evra stranih direktnih investicija, 2018. sa 3,5, 2017. sa 2,6, dakle zaista značajno. O tome je Srbija nekada samo mogla da sanja. Dakle, mi nismo mogli da se približimo na ni 2,5 milijarde evra. Danas mi imamo 3,8 milijardi, zahvaljujući čemu i pada nezaposlenost i rastu prosečne plate. Do reforme javne uprave, gde danas imamo u velikoj meri elektronsku upravu, gde smo danas, do danas otprilike preko 100 miliona dokumenata razmenili elektronski, automatski, među nama za par sekundi, što znači da 100 miliona papira od 1. juna 2017. do danas, 100 miliona papira građani nisu skupljali od šaltera do šaltera i kancelarije do kancelarije i donosili nama na noge, već smo mi to radili za njih. I zaista, i rekla sam danas u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine, ova vlada i mi svi zajedno i ovi parlament i vama hvala na svoj podršci i svom poverenju, svima onima koji su imali poverenje u ovu vladu i one ekspoze koji sam predstavljala. Dakle, mi smo zaista u mandatu ove vlade stavili tačku na to da su građani kuriri državi ili lokalnoj samoupravi i stavili zaista princip da mi jesmo servis građana, zahvaljujući elektronskoj upravi, servis građana koji njima dostupan 24 časa, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini. Pa onda do infrastrukture, dakle autoputeva koje zaista danas vidi svaki pojedinačno građanin Republike Srbije. I oni koji danas optužuju i kritikuju Aleksandra Vučića i vladu Republike Srbije i Srpsku naprednu stranku i vladajuću koaliciju, ne mogu da pobegnu od toga da je završen Koridor 10, da danas imate autoput kroz Srbiju od Hrvatske i Mađarske do Severne Makedonije i Bugarske, da smo završili autoput do Čačka, velika stvar, ogromna stvar, stvar koja zaista samo zbog toga ova zemlja nije više ista. Dakle, to je drugačija zemlja danas kada putujete u centralnu i zapadnu Srbiju, da smo nastavili autoput, da danas punom parom gradimo dalje autoput Čačak-Požega, da on treba da bude, zahvaljujući Aleksandru Vučiću i njegove molbi i apelu na našim kineske partnere koji rade tu deonicu, da treba da bude gotov do kraja 2021. godine autoput do Požege, da smo krenuli da radimo Moravski koridor, da spajamo koridor 10, koridor 11, brzu prugu Beograd-Budimpešta, da smo krenuli Šabac-Loznica, da smo krenuli Novi Pazar-Tutin, da projektujemo i pregovaramo sada o finansiranju Fruškogorskog koridora, da se nadam da ćemo i to krenuti
u poslednjem kvartalu 2020. godine, kao i autoput mira, da idemo na autoput od Niša do Prokuplja, Kuršumlije, Merdara. Dakle, to su sve zaista stvari koje smo mi uradili onako u poslednje, čini mi se, 4 godine, jer ne možemo da govorimo samo od tada kada sam ja preuzela kao predsednica vlade 2017. godine, zato što sam i tada rekla i uvek sam ponavljala i danas kažem, to je bila vlada kontinuiteta i zato smo uspeli ove sve stvari da uradimo. Ali svi ti rezultati zaista pokazuju koliko su bile važne, hrabre, ozbiljne, odgovorne reforme koje je Aleksandar Vučić sa svojim timom uz podršku, naravno, Skupštine proveo 2014. godine kada smo ušli u mere fiskalne konsolidacije koje nisu bile potrebne tada, koje su Srbije potrebne bile i 2003. i 2004. godine, ako je tek tada su ljudi bili dovoljno odgovorni koji su vodili ovu zemlju da sprovedu, da bi Srbija ozdravila, da bi ekonomski stali ponovo na svoje noge i da bi imali ovaj rast, razvoj koji danas imamo. Dakle, hvala vam na tom pitanju, ali zaista u mnogim stvarima, ako pričamo, evo, ne znam, u poljoprivredi, sistemski smo krenuli u sisteme za navodnjavanje. Mi smo imali samo 2% manje od 2% poljoprivrednih površina pokriveno sistema za navodnjavanje. Zamislite tu neodgovornost. Dakle, mi smo završili prvu fazu sa 14 projekata sa Abu Dhabi fondom, ušli smo sad u drugu fazu. Krenuli smo prvi put u elektrifikaciju poljoprivrednih površina. Ministar Nedimović i ja ćemo tokom marta posetiti Leskovac da pokažemo da je završena prva faza i nastavljamo dalje, ja mislim, u Mačvi. Uveli smo prve automatske sisteme protivgradne zaštite i to smo pokazali na radarskom centru Valjevo. Fantastični rezultati od kad smo uveli sistem protivgradne zaštite. Završavamo Užice, završavamo Bukulju i Frušku Goru. Imamo nova tržišta za naše meso, Kina, Turska. U kulturi završili Narodni muzej, Muzej savremene umetnosti, Narodno pozorište u Vranju. U vojci imamo nove migove, nove tenkove, imamo pancir. Imamo zaista značajan napredak na svim listama toga gde je Srbija danas u svojim odbranbenim sistemima. I danas, ako imamo ovde i narodne poslanike koji kritikuju to da smo mi bilo kom trenutku ugrozili ekonomsku, finansijsku, vojnu, bilo koju sigurnost, bezbednost i suverenitet ove zemlje, mogu da kažem da nikada Srbija nije bila jača nego što je danas. I u svim ostalim temama, organizovani kriminal, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, koliko smo tona narkotika zaplenili, koliko je Ministarstvo unutrašnjih poslova uradilo. Dakle, to sve danas jedna godina ne može da se meri sa 4 godine pre 2013. godine. Dakle, sport i sve ostalo, populaciona politika, teško mi je da navjerujem, ali zaista prezadovoljna sam svime što smo uradili. I mislim da smo dali sve od sebe. Mogli smo neke stvari brže da uradimo. Reći ću vam, žao mi je što nismo završili izmene i dopune zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom. Imali smo tu mnogo kritika. Bile su te kritike na mestu. Kogod je u narodnoj vladi, imaće tu mnogo da radi. Dakle, imamo dobre rezultate i mnogo je bolja podrška, bolja nego što je ikada bila, ali ponovo imamo tu zaista neke stvari koje su mogle mnogo bolje da se urade. Ne znam, evo, da svakako postoji, žao mi je što možda nismo napredovali više u smislu članstva u Svetskoj trgovinskoj organizaciji, što nismo uradili bolju stvar objašnjavajući zašto su potrebne novi zakon o GMO-u, da bi bolje zaštitili naše potrošače, da bi bolje zaštitili naše tržište, ne da bi otvorili tržište, nego da bi bolje zaštitili naše tržiće. Dakle, ja sam pričala sa nekim narodnim poslanicima o tome, to je takođe nešto o čemu će morati da se brine sledeća vlada i naravno velika stvar u ekonomskom smislu, to će biti energetska transformacija zemlje i to je nešto što će biti veliki zadatak za neku buduću vladu i možda smo tu mogli još neke stvari da uradimo, ali
jednostavno nije bilo. Reforma javnih preduzeća takođe je jedna stvar, gde, ali nije moglo se stigne sve. Mi smo, recimo, kada smo pričali o reformu javnih preduzeća, izabrali da radimo reformu i da spašavamo iz stečaja sve one ljude i radna mesta u preduzećima koji su zaista bila problematična za budžet Republike Srbije i gde je zaista životi radnika i porodice su bili u pitanju, kao što je Železara, Rudarsko-topioničarski basen, Bor i mnoga druga, koje smo završili PKB, gde danas imamo sigurnost i jednu novu perspektivu za rast. Dakle, ono što nismo uspeli da završimo, zaista imamo dobre razloge zašto nismo završili, jer smo prioritizovali nešto drugo, ali dali smo sve od sebe. Svakako, ja se zahvaljujem svima vama koji su zaista verovali u naš plan i program i dali nam podršku i u vreme kada su se ljudi smejali, reći vam, i time ću zaista završiti, kada su se ljudi smejali, recimo, za digitalizaciju i za taj potencijal Srbije u posljednje 3 godine, pored toga što je Srbija zemlja koja je svetski lider u privlačenju stranih i direktnih investicija, mi smo zemlja koja je u celoj Evropi najviše napredovala, imala najveći rast u izvozu IT usluga. Dakle, to je naša pamet koju sada cela Evropa priznaje i prepoznaje. I sigurna sam da je sigurnost Srbije neupitna i da će budućnost biti još mnogo bolja, zato što mnoge od ovih stvari koje smo mi uradili tek će se videti 2021. 2022. godine, kao što su se stvari koje je Aleksandar Vučić sa svojim timom uradio 2014. 2015. godine videle 2017. i 2018. godine. Hvala. Imate komentar? Da. Iako imam pravo na završni komentar, ja bih ostavio da građani krajem aprila meseca daju svoj završni komentar, jer ne sumnjam da će građani znati da cene sve ono što su tokom ovog mandata uradili kako vlada, tako i ova Narodna skupština, pošto su građani prethodnih 8 godina pokazali da jako dobro znaju da procene i da ocene ko to radi u interesu države i u interesu građana, a ko to radi u svom sopstvenom interesu. Hvala. Hvala. Reč ima poslanica Tatjana Macura. Izvolite. Hvala, predsedavajuća. Ja mislim da je nužno da u sledećem sazivu pristupite vi ili neki vaš naslednik izmeni poslovnika o radu Narodne skupštine i da vreme koje imaju narodni poslanici, koje je ograničeno na 3 minuta, se ili produži ili da se ograniči predstavnicima vlade njihovo vreme za odgovore, jer ovako dolazimo u situaciju da samo tek nekoliko narodnih poslanika dođe u priliku da postavi pitanje. Zahvaljujem se svim članovima vlade koji su danas sa nama, posebno se zahvaljujem ministru Đorđeviću i ministarki Slavici Đukić-Dejanović. Konačno se pružila prilika da odgovorite konkretno na pitanje kada će doći na izmenu zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom. Dosta dobru je uvertiru napravila predsednica vlade. Ja sam sinoć pokušala sa članicama inicijative koju sam pokrenula Mame su zakon da uđem u trag broju obećanja koje ste u toku poslednjih 20 meseci koliko je ovaj zakon na snazi, da uđem koliko je to puta obećano da će ovaj zakon da se izmeni, svaki put pod pritiskom ili saopštenja koje su upućivale porodilje koje su se porodile od jula 2018. godine ili pod pritiskom protesta koji su se organizovali na ulicama upravo iz nezadovoljstva što veliki broj žena u Srbiji prima zaista mizerne nadoknade tokom porodiljskog odsustva koje neretko ne prelaze više od 1.000 dinara. Dakle, da bi građani Srbije razumeli kakav je ovo problem, kada je zakon stupio na snagu, a to je bilo pre 20 meseci, neke bebe koje su tada rođene danas su uveliko prohodale, progovorile, verovatno su i krenule u vrtić i u susret ovoj kampanji koju ste najavili, koja kaže da ćete se boriti za našu decu, ja danas zastupam one građane koji se nisu prepoznali u toj kampanji i pitam vas šta ćemo učiniti, odnosno šta ćete vi učiniti i da li postoji neka mogućnost da se za ovaj kratak period koliko imamo do raspisivanja izbora ipak predlog izmene i dopune zakona o finansijskoj podršci uputi u skupštinsku proceduru. Dakle, mi smo negde prebrojali otprilike oko
pet najava u prethodnom periodu, svaka je bila vezana za naredni saziv parlamenta, odnosno za naredno zasedanje, pa smo imali menjanje od prolećnog, jesenjeg i tako u nedogled. Evo, došli smo na kraj četvorogodišnjeg mandata i 20 meseci od stupanja na snagu ovog zakona, ali izmena i dopuna zakona, osim onog koje su uputili narodni poslanici, u Narodnoj skupštini Republike Srbije do danas nema. Dakle, to bi bilo moje pitanje. Hvala. Zahvaljujem. Ko odgovara na pitanje? Zoran Đorđević. Pa evo ovako, mislim da treba prvo građani Srbije da znaju da u doba Demokratske stranke izdvajanje za porodilje i trudnice je bilo na nivou 26 milijardi, da u tom periodu na godišnjem nivou, da danas se izdvaja 68 milijardi, na našu žalost broj porodilje i trudnica nije veći, ali izdvajanje države jeste veće i briga države o trudnicima i porodiljama jeste veća iz godine u godinu. Činjenica da vi neke stvari prebacujete i preko nekih stvari prelazite i paušalno govorite, prvo, nije tačno da svaka trudnica ima nekoliko hiljada dinara, jer svaka trudnica koja se porodi ima 100.000 dinara za prvo dete, za drugo dete dobija dve godine po 10.000 dinara, dobija 12.000 dinara 10 godina za treće dete i 18.000 dinara za četvrto dete 10 godina. Naravno, uz to mi smo gledali da uz posljednju izmenu zakona, koju vi opet namerno uvek svaki put preskačete, da budemo pravedni i ne pričate o tome da su sada obuhvaćeni veći broj trudnica i porodilja, da sada i one koje su bile na privremeno povremenim poslovima, ugovoru o delu, preduzetnice, da su one sada upravo obuhvaćene ovim, da one koje su poljoprivrednice, da sve one su sada obuhvaćene, da su to nove kategorije koje ranije nisu bile uopšte i koje naravno u nekom ranijem periodu nisu bile zbrinute, a ova vlada je prilikom promene zakona i to uradila. I svakako znate i činjenicu da smo vas uključili i nevladine organizacije u izmenu zakona i da mi svakako želimo da izmena zakona svaki put kad se desi donese nešto novo, da ona donese neki boljitak i da na neki način naše trudnice i porodilje osete to da država brine o njima i da politika vlade koja želi da ima jednu bolju demografsku sliku želi to i na jedan drugačiji način da prikaže, odnosno da prikaže kroz to da ono što delimo neki uspeh u ekonomiji želimo da neki način preslikamo i na trudnici i porodilje da i one imaju veća primanja. Svakako znate da smo i jesmo obećali da će to biti u jesenjem zasedanju, ali onda je naš predsednik izašao i sa predlogom Srbije 2025 koja potpuno ima jednu drugačiji izgled i drugačiji jedan pristup i jedno veliko ulaganje u jednu budućnost. Između ostalog ima ulaganje u tu budućnost kad su u pitanju trudnici i porodilje, gde je 700 miliona evra opredeljeno upravo za mere koje bi trebalo da obuhvate te promene. I ono što mi možemo vama da kažemo, evo tu je i predsednica vlade, mi jesmo razmišljali o svemu tome i siguran sam da će nova vlada odmah verovatno u prvom svom sazivu da verovatno ide sa tom promenom. Mi naravno nećemo da čekamo novu vladu, mi ćemo da pripremimo teren za novu vladu koja će imati svakako dosta materijala da vrlo brzo donese odluku i svakako ono što jeste bila ideja našeg predsednika, da u narednom periodu taj novac bude uložen na taj način, bude i sprovedeno. Tako da, u nekim stvarima vi namerno preskačete, namerno ne govorite o tome što ova vlada i govorite o tome da veliki broj trudnici porodilja. Skupovi na kojima vi se nalazite ne govori o tome da se nalazi veliki broj trudnici porodilja. Ministarstvo nadležno za brigu o porodici i deci i Slavica Đukić-Dejanović nebrojano puta prima majke i porodilje. Svakoj od njih izlazimo u susret, a poslednja u nizu jeste i laž koja se pojavila pre dva dana o tome da trudnici i porodilje ne dobijaju nikakve potvrde o tome kakva primanja imaju i time unose dodatni nemir. Mislim da takve laži doprinose samo tome da neko želi da ima samo jeftine političke poene od svega toga, a da to upravo bude na trudnicama i porodiljama, na jednoj ranjivoj kategoriji i da na neki način donese jednu sumnju u to sve šta mi radimo. Niko normalan
u Republici Srbiji neće sebi da dozvoli da radi bilo šta na uštrb trudnice i porodilja. Niko, pa ni ova vlada. Da li vi mislite da mi kad dobijemo finansijska sredstva i kad možemo kao država da opredelimo, a dobili smo evo u ove 4 godine iz godine u godinu sve veća sredstva, naravno da mi gledamo da potrošimo ta sredstva u potpunosti. 68,5 milijardi će biti ove godine potrošeno na trudnice i porodilje. Sve do poslednjeg dinara. Ukoliko budemo imali više dece, bit će potrebno više sredstava i ova vlada, ubeđen sam u to, sigurno obezbeđuje ta sredstva i sigurno ćemo dati više. A verujem, do isteka ove godine i do potrošnje ovog budžeta, bit će sigurno novih lepih vesti za trudnice i porodilje. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima ministar gospođa Slavica Đukić Dejanović, izvolite. Ja bih prosto samo da konkretizujem planove koje imamo, a koji su već izneti, koje je predsednik države izneo u nacionalnom investicionom planu do 2025. godine. Dakle, podrška povoljnim i dostupnim stanovima u koje će se uložiti 500 miliona eura. Povećanje davanja kod prvorođenog deteta više nego što je duplo, skoro troduplo. Naš plan je i predlog, naravno moramo uvek napraviti jedan balans između finansijskog potencijala i želja koje imamo, ali naš plan je da do 5. godine one porodice koje imaju drugorođeno dete imaju tih 10.000 svakog meseca, a ne do 2. godine. 5. dete će se potpuno izjednačiti sa svim finansijskim davanjima sa 4. Dakle, vrlo konkretne mere već stoje, čekaju vladu i pošto neće biti diskontinuiteta u radu, tvrdimo da će ovaj investicioni nacionalni plan posebnu pažnju posvetiti pronatalitetnoj politici i pitanjima o kojima danas pričamo. Hvala. Reč ima narodni poslanik Tatjana Macura, izvolite. Hvala predsedavajući. Dakle, ja ću se složiti sa vama da je potrebno konkretizovati kada kažem ja da se radi o velikom broju porodilja, ministre Đorđeviću. Dakle, ja bih mogla da stavim i na papir, pokušala sam sad da izračunam o kojem je broju porodilja reč koje su oštećene primjenom ovog zakona. Dakle, ako pretpostavimo da se godišnje u Srbiji porodi između 60 do 65 hiljada žena, ako pretpostavimo, odnosno ne pretpostavimo, već znamo da je ovaj zakon, da se primenjuje već 2 godine. Dakle, mi danas govorimo o broju od 100 do 120 hiljada žena koje su se porodile u prethodnih 20 meseci od kada je ovaj zakon stupio na snagu. Ako prema saznanjima koje imamo upravo iz izveštaja o radu vašeg ministarstva pretpostavimo da 1/3 prima nadoknade koje su manje od zarade koje su primale dok su radile, onda mi govorimo o broju od 40.000 do 50.000 žena koje su samo za ovih 20 meseci oštećene lošom primenom ovog zakona. Dakle, kada se osvrćemo na to, to su izveštaji vaši ministre, ja nisam ništa izmislila od tih podataka, a mogu i da u pauzi vam dostavim dokumentaciju koja je stigla do narodnih poslanika. Dakle, ja ne sumnjam u dobronamernost svih predstavnika vlade Republike Srbije, ja ne sumnjam u to da ste imali najbolju nameru kada ste donosili ovaj zakon i jeste istina da ste vi u ovom zakonu prepoznali određene kategorije žena koje nisu do sada bile prepoznate. Problem je način na koje su one bile prepoznate i problem je to što jednostavno niste čuli apele nevladinih organizacija koje su relevantne, narodnih poslanika koji su tada učestvovali u raspravi, koji su vam sugerisali da je konkretno, recimo, mera od povećanja broja meseci sa 12 meseci na 18 meseci može značajno da utiče na visinu nadoknade. Niste nas čuli kada smo vam govorili da nadoknada koja dolazi po osnovu zarade ne može da eliminiše nadoknadu koja dolazi po osnovu invaliditeta deteta u porodicama koje su dobile dete sa invaliditetom. Niste nas čuli kada smo vam govorili da ne možemo da kažnjavamo žene koje su najuspešnije među nama, a kojima smo ograničili primanje nadoknade tokom porodijskog odsustva na 3 mesečne zarade. Dakle, ne radi se o milionima žena, radi se tek o 2200 žena koje danas u Srbiji imaju tu sreću da primaju više od 3 prosečne zarade. I to su po podacima NALED-a, podaci koje ja sad sa vama delim. Dakle, među tih 2200 žena nema mnogo onih žena koje žele da se ostvare kao majke ili koje
nisu već završile sa tim procesom. Dakle, moja kritika na to nije, na vaš rad konkretno nije da vi niste dobronamerni, nego da jednostavno niste čuli drugu stranu, da nismo nikad sjeli za sto, niti sa nama kao narodnim poslanicima, niti sa predstavnicima nevladinih organizacija koji su sigurno vrlo dobronamerno vama prilazili i tražili od vas praktično da razumete u čemu je problem i da probamo zajednički da ga rešimo. Dakle, ja vas još jednom konkretno pitam, da li vi znate danas, nakon 20 meseci od primene ovog zakona, kada će ovaj zakon stupiti na snagu, jer ministarstvo nestaje sa radom onda kada se raspusti vlada, kada prestane vaš mandat. Hvala. Reč ima predsednik vlade, gospođa Ana Brnabić, izvolite. Hvala. Evo, preuzet ću ja ovo na sebe. Dakle, i mi smo se viđali nekoliko puta i imala sam razgovore i sa brojnim nevladinim organizacijama, organizacijama civilnog društva i možemo politički da pričamo ovako ili onako, ja ću vam reći, vi ste u pravu. Dakle, u tom zakonu postoje neke manjkavosti koje su trebale da se isprave, neke stvari koje smo trebali da uradimo drugačije, i od toga apsolutno ne bežim. Dakle, apsolutno ne bežim od toga. Sa druge strane, istina je da je zakon obezbedio da mnogo veći obuhvat žena bude podržan nego što je to bilo ranije. Dakle, kada pričamo o broju žena koje možda sada primaju manje, odnosno sada primaju manje nego što bi primale zato što smo podigli na 18 meseci umesto na 12 meseci, trebalo bi pogledati koji je broj žena koji primaju sada, koji imaju podršku, a nisu je imali. Pritom, svakako je da i te koje primaju manje zbog obuhvata koji je proširen da bi sprečili neke zloupotrebe, i o tome smo pričali, iskreno, ja se slažem sa vama i mislim da se ceo tim slaže sa vama i da će u izmenama i dopunama zakona to biti vraćeno na 12 meseci ili imamo još jedan mogući scenario, ali evo pozivam vas, možemo da sednemo još jednom zajedno, da pogledamo kroz to i da na kraju krajeva izračunamo te finansijske efekte, da je važno da se mnogo toga nadoknadilo i više dalo kroz ove sistemske mere jednokratne pomoći koje se daju kada se rodi dete, a koje ranije nisu postojale. I bez sumnje za ovih otprilike 2200 žena koje su po zakonu, a koje imaju najveća primanja, gde smo stavili na 3 umesto na 5, to takođe moramo da promenimo. Postoji tu racionalno objašnjenje zašto je 3, a ne 5 od strane i PIO fonda, i vi to znate. Ja se sa tim ne slažem, mislim da one jesu na neki način diskriminisane, tako da ćemo i to promeniti. A koliko brzo, evo, ja sam spremna da mi garantujemo da ćemo mi kao vlada spremiti finalni tekst zakona i možemo sa vama da ga prođemo i da ostane odmah narednoj vladi i Narodnoj skupštini da stave na glasanje sa momentalnom primenom. Dakle, u ovom trenutku ne postoji način da mi to u mandatu ove vlade ili ove skupštine promenimo, s tim što zaista i za sve građane koji nas danas gledaju kažem da mnogo, mnogo više dajemo i da prihvatam na sebe sve ono što smo prevideli, a što se pokazalo kao manjkavost nekih odredbi ovog zakona u praksi. S tim još jednom želim da apelujem zaista, ne sada na sve moje ministre, nego na sve koji se bave politikom, da imaju bolji dijalog sa organizacijama civilnog društva, da razumeju, da čuju, da ne beže od toga, da ne znamo sve najbolje, da smo nešto prevideli i da za neku buduću vladu imamo bolju komunikaciju kako bi na kraju krajeva pre donošenja zakona videli gde su sve eventualne rupe koje možemo da popravimo u proceduri donošenja zakona. Tako da mislim da smo uradili mnogo, da je danas mnogo bolje, da dajemo mnogo veću podršku. Da li postoje neke mane tog zakona? Da, apsolutno postoje i treba da sednemo i treba da ih ispravimo. Hvala.